Bože. Kad sam upravo shvatila kako izgledam, čekaj. Da, ovaj video nisam počela sa Hello jako čudno, to je da sam sad zaprepastila kada sam vidjela. Ljudi, nedelje, dan evente, ja bukvalno ne mogu da verujem. Izvinite što svaki čas bežim iz kadra, nego to je zato što previše žurim da se našminkam i da se sredim. Probudila sam se jutros, nije bilo struje. Mislim, najavili su nam da neće biti, tako da sam sinoć oprala kosu, ali na svu sreću, evo, bukvalno je upravo došla. Tako da to znači da ću ipak moći malo da se sveniram, da ne idem baš na ovaj događaj sa onom groznom frizurom skroz. Iskreno, baš sam uzbuđena. Jako me ovaj zanima ko će sve doći i kako će nam biti danas. Danas ćemo uglavnom Tijana snimati vlog, zato što ja treba da dočekujem ljude. I zato što, naravno, imamo dosta obaveza oko svega i ljude i životinje i medije i tako dalje. Ali kao što rekoh, jako sam uzbuđena, idem da nastavim ovo spremanje, pa se čujemo dalje. Evo ovako izgleda namještanje za event. Ovaj, čekamo Miru da dođe da provori kako izgleda, pa Miloš stoji ovdje 45 minuta sa ovim pogledajom. Šta ću morat to mi posao? Ali onda stijel život u dalje šta ću morat to mi posao? Bukvalno što god da radi, ja sam to primijetila. Ljudi, htjela sam samo da vam pokažem kako sve izgleda. Ovo nam je ova veća kutija dole koja stoji. Juu, kako se slatko. I ovo nam je kutija za donacije. Ovdje smo dobili isto od Premium Peta dosta hrane, ima pozadnje još kutija, nego smo samo malo iznali za sve posetioce i pored toga smo isto od moje njuške dobili gomilu mafina za event, tako da se mnogo radujemo. I stvarno moramo posebno da se zahvalimo Essence-u, oni su napravili cijelo svoj štand i sve. A ono što je najbitnije, stvarno moram da vam pomenem, jeste upravo da Essence cruelty free brand, da je veganski brand, onda uvijek su bili cruelty free, nisu testirali na životinjama i zbog toga smo odlučili da sarađujemo upravo sa njima na ovako jednom projektu i stvarno hvala im od srca. Želim ovim primjerom da vam pokažem kako tako jedna velika firma može da brine o takvim stvarima i da slobodno kažem da sa ponosom sa njim zarađujem već godinama unazad. Pravit ćemo sve da mi uopšte nije neprijatno, tako da, zdravo! Što nisam nervozna, što preuzimam Lejin vlog, jer ja ovo prvi put radim u životu, ali danas ću vas ja voditi kroz njenka, jer je Lea, bit će, jeste, izuzetno zauzeta, jel' tako, Lea? Tako je. Mi veruješ? Kao malo se plažim ovaj test, da li će ti jedan dobiti dublu platu ili... 1000 euro. Petra ubacio onih 50 euro od prošle put. Preuzimam vlog. Vozili pre nekih, ne znam koliko ima, par mjeseci. Imala je srčanog crva. Bila je jako uplašena kad smo je našli. Ali sad je lepota je. Jurili smo je po pumpi tamo. Ne se sećaš ti? Pokakila, malo se osjećam na kucu, ali sreća, moji nisu krenuli tako da će mi doneti preslaku. Inače bi se osjećala. Kreni. Simba. Simba, ovo je? Sima. Sima. A kako se ti
zoveš? Medeni. Medeni? A stvarno sam medeni. Koliko dugo imate pse? 6 godina. 2 godine. Inače, ovo je Jovana, ona svaki put kada ulomljivamo psa, ona nam pomaže i ti si izmislila da reći šapočuvar. I ja koja sam pre neki dan došla i rekla ljudima koji su me zvali, mi imamo svoju šapočuvar, ja. Kako žele, ali ta reč ne postoji. To je to, vidi, postoji. Izmislila. Koliko dugo čuvaš pse? Čuvam u 3,5 godine, možda. Ušla sam zapravo u 4. I ja se stavljaš. Koliko ih imaš otprilike? Kad smo Božu udomljavali, bilo ih je troje, jel? Da, troje. Pa da, to je sve zavisi od pasa, ali mislim do 5 je neka ovaj, cifra koja je, ono, da kažemo, neki maksimum. Naravno, ako su kuce sve dobre, ako su slabe, ako su manje. Tako da, eto, ako putujete, da. Znate koga da zovete. Da. Luna, ti imaš psa? Imam, imam psa, ali nisam ga povela zato što ona nije baš druželjubiva mnogo, iskreno. Malo je asocijalna onako i više voli ljude nego životinje. Onda kad bi je dovela, od ona bi se sve istraumirala i uprošila. Tako da smo doveli psa od mog tate, ali moj pas je ostao kod kući. Eto, hvala. Jel si namestila gimbal? Gimbal. Jel smo uspjeli? Kaže ona meni malo pre, ne znam kako da ga, pa kako se kaže ona reč? Ja kažem koja reč ima 3000 reči. Pa ono kad gimbal, šta se radi? I još smo naučili? Jesu? Što treba? Izbalansirala, nije izbalansirala. Sta. Stabilizujem. Stabilizujem. Kako je kaos danas ljudi ovde, vi ne shvatate. Kad god dođe kod tebe u studiju, uvek gostuje neki pas. Jesi li odlučio da nama je pet nekog domaćina? Znaš šta, meni tako svi kažu kad nekog psa spasim, kažu zašto ga ne udomiš. I ja bi to vrlo rado voleo, ali s obzirom na obaveze i na moj tempo, taj pas bi se baš mučio, ali evo, tu smo da širimo svest. Vidi nas. Muže, jak žile. Kako sad, jak žile? Ovo mu je prvi put da dolaze neki ovako događaj veliki. Evo ti ga kod žile. Vidi žir. Znači, žile tu nije dobro, ovo je za njega raj. Kako se ti snalaziš sa njim? Jedva. Znači, toliko me vuče. Isti ste? Kakav gazda, takav pac muče. Tako je. Pa gde si ti, nisam te ni pozdravila. Ovo mi je prvi vlog, car. Ozbiljno. Adriana pitala, a ja misliš da se snaći? No. Papko da ne, vežbala pred ogledalo. Išla sam kod Petra da mi pomoći. Lašiš. Pa znam iz tebe objati. Da. Ide za privatne časove za Leo, vidiš. Jel za to trebaju časove? Za ovo čudo. A ti se sad izveštila, jel da? Vidiš dobar si na kamer. Svaka ti, znači valjda ću, neće mi se podbra videti. Sve, meni se već vidjela. Hvala ti. Hvala ti, stvarno nije trebalo. Svaki put ti to kaže. Rekla mi je Leo da si ceo vikend vežbala snimanje. Kako je, kako ide? Ja sam čula da ti sumnjaš u mene. Da. Rekao sam da ću danas da te testiram, da im kako si naučila. Evo, tu je bilo. Ali ipak ste visoki, tu je mama. Da, ja ću ovako da ti... Cao kaže, možda se neću vidjeti moj bok, da neke rekao da zaboravim. Vidjet će se sigurno. Kako si, kako ti se sviđa kod nas? Top, malo sam kasnije, jer sigurno reke ovo je za li top. Ovdje je prelep, jedno čekam da kao prošunja malo levo desno i mislim da će biti baš kod. Danas pronašao svoj dom. Ja sam toliko srećna i hvala puno i premium petu što bih pedio hranu za ovu kucu. Bravo, Julija, lepota je! Kao što vidite, ovde je baš dosta ljudi došlo, veliki je haos, mnogo je pasa. Zaista se mnogo ljudi odazvalo i eto, tako da ću iskoristiti ovu priliku. Prvo da se zahvalim svima koji su došli, a zatim da se zahvalim sada kada su me devojčice pitale koji je hashtag, da se zahvalim i Essence-u još jednom, zato što je ispao zaista veliki prijatelj i pomogao nam da sve ovo organizujemo. Koje je taj nove energije, pored svega? Znaš kako, tajna je zato što se družim sa mladim ljudima i zato što mnogo volim ovo što radim i stvarno uživam i uživam u svakom trenutku ovako nekih lepih priča. I baš se radujem. Mislim da... Ti si zadovoljna kako? Jesam jako i mislim da je u životu jako važno da se uvijek igraš i kad prestaneš da se igraš, onda počneš da stariš. Kako se mladim
mladi bračni par osjeća na ovako našem... A, ovo je privatni život, ja sam mislila ćemo da pričamo o Lane eventu. Kako se mladi bračni par osjeća na Lane eventu? Kokinom eventu? Ne, sada sam joj privatni život. Ja ovdje se raspitam samo o kućićima. Ja mogu na pevčivujem bračni odmah kao, neću. Prelepo je, Lea zvarno organizovala prelep event i najbitnija zvarno je toliko lepa akcija. Ono, ovo mislim da niko nije uradio i... To je, pa znaš kako, to je primer sad i mladim ljudima, yes, ljudima koji imaju neku vrstu moći da dobiju odgovornost da urade neko dobro delo. Sad na jedan način, na drugi, na treći, ali prosto ovakve stvari, ajde ne baš kao udomljavanja kuca, ali ovakvih humanitarnih stvari treba što više biti. Znači jednom je za kucu, jednom je za ovo, jednom je za ono i ja mislim da ih treba biti što više, jer nekako ako se mi sami ne držimo, ako sami ne pomognemo jednim drugima koliko možemo, mislim ono, ništa nismo uradili, tako da... Da. Koji ga zalazi sutra na tržinu. Da, ali ovaj, generalno mislim i volimo kuce, mi imamo kucu, ovaj imamo psiće od 10 godina, sad nije s nama, ja smo da iz pozorišta, smo pa nisam godin pozorište, ovaj ali posle koji prenesem utiske i imamo ovaj da proba torticu za ljubimce, mafinčić jedan. Ovo generalno je divno, tako da nam je drago što smo eto deo ovoga i pomoćemo koliko možemo, evo finansijski, ako ne može danas da dođe, evo nek se sazna, kada šta gde, uvek u svoj način, tako ili bar da se odnese žena, tamo pet centar, ono u domi ne kupuj, šta da vam kažem. Hvala vam. Hvala vama. Ovako stavljaj! Ne dajte se na me! Lepo ti poče. E pa Dušane, sad ga i ti pretera. Čekaj, stavljaj! Nisam ninja rati. Ovo je jedna umorna faca. Koliko si imao? Malo, ali sam u hajpu, zato što smo dvije kuce udomili. Ljudići, evo nas na eventu. Evo da vidite ko je zaslužan za današnji... A što neće? Aha, evo ga. Moraš da znaš što upravljaš. Evo, ti si vežbala ceo vikend, ja nisam. A tu je Ruža. A kako da ide na dole? Aha. Ćao Ružo, kako ti se sviđa na eventu? Odlično je, osim što ste malo zapišali. Jesi i ti zapišana? Gdje je torba? Leo je pokakio, pa s čim je došlo? Jesi snimila? Ju, ja numem ovdje. Jesi snimila to? Ja želim da vidim. Nisi. Snimila sam poslu. Cale intervju za Lane Vlog. Ne, čekaj ovako. Žile mi je pušten. Čekaj. Žile! Eno ga, dobar je. Imam ga u kadru, Cale. Sve dok imam u kadru, dobro je. E, znači, super mi je mnogo, jer možemo da požurimo, jako je dobro, jako puno ljudi se okupilo i nadam se da su... Koliko miliona si donirao? Pa, mislim, nećemo o ciframa, zaista, nule su ogromne, ali ja bi da se makar delić ljudi... Nadam se da ima neka brojka pre te nule, da nisu samo... Šalim se. Ovo ćeš u montaži. Petar će to u montaži. Ja kao dete da se dojavim. E to je to, vraćam ti tvoju ulogu, bolje to radiš. Pogledajte, neopisiv, znači bol, devojka ima, vidite. Znači hladnokrvna, nema, vidiš. Ništa ne dotiče. Žile se pomirio, vidiš kad kažem žila ono. A idu jedno s drugom. Viš, i vidi pogled, ono kao, sad sam ovdje došla i nikad više. Još mi je Cale dao okera da mu čuvam jezivlje, prosto. I onda se ponekad nasmeje, vidite, kad skonta daje, neko gleda. Nasmeji se Saro. Ne. Saro, je li okej okay sve? I sad osmeh od zubrna. Žiir! I nemoj ti da mi zapišaš patiku, jao Teo je. Oće. Žika. Živorade. Vidi, oće. Zato što... Ne znaš... Kad dobljevaš živo. Ko je sad meni došao kad ono... Čitava... Kako se zove aparature? Aparature. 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 Aparatura? Pa aparatura kao opreme, znaš. Kad ćeš da mi u tom i želite?
Da udomim? Evo ja sam doneo ga da ga udomim. A da ga pokloniš? Ne, to mora ugovori da se potpisuju da ja znam. Hoćeš neki keš za njega? Juh, kako da ne? Koliko nudiš? 10 dinara. Nemoj, pa nije valjda toliko jer. 10 evra. Moramo da dodajemo nule, moramo. Evo, na primjer, Dušan je otišao kući pre sat i po vremena. Dobro jutro, dobri ljudi. Kao Tijena mi je preotela vlog kanal, šalim se. Juče posle cijelog događaja otišli smo na ručak, posle toga ja bukvalno isto kao i ostali ljudi koji su bili deo organizacije nisu mogli da funkcionišemo. Te sam došla kući, legla da spavam i morala sam onda sinoć jako do kasno da učim. Ustala sam jutro opet rano jer danas imam neki event vezan za Essence i tome se isto jako radujem. Preplavljena sam emocijama od juče, iskreno. Ne znam kako bih opisala to kako se osjećam. Hvala svima koji su bili, uključujući vas koji sam prvi put upoznala, mojim fan stranicama, mojim prijateljima, kolegama, influencerima. Hvala mnogo, mnogo Luni, Đogani i Vesni isto koje su bile od poznatih ličnosti. Stvarno im hvala bukvalno previše, pogotovo što su i Vesne došle sa ćerkom i Lune povela bebu, došle i sa tatom i poveli su i kucu i hvala im stvarno mnogo što su se isimali da dođu pored svih stvari drugih koje imaju. Uspeli smo da sakupimo novac i za azil i za Venturu, da sakupimo gomilu hrane, mislim da nekde oko 50.000 hrane i za azil i za Venturu. To mi je predrago i u domili smo jednu kucu iz azila Juliju i jednu kucu iz Venture. Su se baš jedni ljudi onako ozbiljno raspitivali i rekli su da misle da je to, tako da držim figi da se i ta kuca udomi zaista. Htela bih samo pored svih ovih zaista pozitivnih stvari koje sam rekla, zbog koje sam jako srećen, da kažem još jednu stvar, ajde. Jer dosta puta sam to vidjela u naslovima, hvala medijima mnogo koji su bili, zaista su se, dosta njih je došlo, i Blic, i Telegraf, i K1, i Hype televizija, ne znam bukvalno ko sve, mislim da je bio još neko sada. Ne glupo mi da nabrajam, a da, jer ću zaboraviti nekoga sigurno. Dakle, ovo što sam htjela da kažem jer je bilo u raznim nekim natpisima. Istina je da sam zvala daleko veći broj poznatih ličnosti i da prosto naravno neki od njih su odgovorili, kao i neki influenceri koji nisu bili opravdano, nisu bili tu. Mislim, neki sa kojima se družim koji nisu bili tu zaista su opravdano zbog nekih određenih razloga, nisu mogli da dođu. Međutim, istina je da mnogo poznatih ličnosti nije uopšte htjelo ni da odgovori na poruke. Sad opet ja ne aludiram na one koje jednostavno životinje ne zanimaju, nikada ne pričaju o tome i to nije njihova stvar, ali jest, ima tu onih, slobodno mogu da kažem, koji su onako kao veliki zaštitnici životinja, mnogo vole životinje i ne znam, uvijek se tu prijavljaju kao da su, oni vole da ih spašavaju, pomažu, a zapravo nisu htjeli ni da odgovore na poruku. Jedino što rade po tom pitanju jeste da ono kliknu share dugme na Instagramu nekog psa da podele na storiju, što nije ni 5 sekundi ukupno. Tako da ne volim samo licemerne ljude koji su poznanu da, oni su veliki humanitarci, a zapravo ne smatram pod veliko humanitarno delo kada neko šeruje psa sa drugog Instagram profila na svom storiju. Tako da, povodom toga to sam htjela da kažem i zbog toga su me Luna i Vesna apsolutno oduševile juče, pogotovo kažem, Luna ima i bebu i sve i eto, uspjela da se organizuje, i Vesna isto sa dvoje dece, pored svih nastupa i svega došla je. Hvala im zaista od srca, hvala vama svima koji ste bili. A mi sad idemo dalje, ja već kasnim, dolazim u salon Lola Beauty Concept na tretman i sad ćete sve vidjeti kod njih šta ćemo sad raditi. Kao što sam rekla, imat ćemo Beauty Day, šta prvo stavljamo? Prvo stavljamo enzimski peeling, zove se enzimski cappuccino peeling, vrlo blag, a efikasan. Evo sad ovako. Znači ovo stvarno da mi vidite kožu, evo, znači nema laži na prevere filtera. Kako izgleda od kada dolazim ovde. Rekla sam i koji je salon u pitanju, ali naravno pisat će to kao uvek. I šta ćemo posle toga da radimo? Posle enzimskog peelinga stavljat ćemo masku na bazi cimeta koja je odlična za regeneraciju kože, metabolizam i za otvaranje pora. Ja da vam kažem da pored toga što ovde radim tretmane lica, radimo i tretmane tela. Da, mislila sam da meni govori. A ne, ma nema veze. Radimo i tretmane tela. Koliko smo radili? Sa 4, ali tako smo rekli? Do sad smo 4, da. Danas ćemo peti
i stižemo da uradimo ukupno 7 do mora zapravo. Znači još u sredu se vidimo i u petak, tako smo se dogovorili, to ćemo objaviti slike sad da li će biti ovdje, da li na Instagramu prije i posle, ali razlika je bukvalno ludilo, pogotovo kada pokažem nekome baš ono prvu sliku i posljednju, tada se vidi ono najviše. I to ću vam isto se objasniti šta smo radili. Da, posle enzimskog peelinga, znači rekla sam, ova maska koja je repair maska na bazi cimeta je, osjećaš kao da ti mažem neke lijepe kolače na lice. Jeste, bukvalno. Ovaj, šta radi? A, kao ona... zabranili smo da jedem kolače zbog tretmana. E pa evo, sad onako... Ovaj, sad neka druga čula da uživaju. Da. Ta radi maska, pospeši metabolizam kože, pojača cirkulaciju, dovede kiseonik u kožu, što je najvažnije, razmekša kožu i pripremi je za čišćenje. Tako da je maska božanstvena, vidjet ćeš, e, bit ćeš malo crvena, ali dobro, to je normalno. Nije, pa nije uopšte, baš ćemo snimiti ono, vidjet ćeš kako kada tek... uradimo čišćenje, baš budem crvena i bukvalno dok krenem kući, a pritom je moja koža ozbiljno osjetljiva, znači evo ovdje si pripipnula i ono ostalo je crveno, tako da vidjet ćete, kažem s obzirom da je moja baš ekstremno osjetljiva, uopšte ne bude tako crvena na kraju. Evo ga, sad radimo, ti ćeš da kažeš što? Evo, ja ću da kažem da, ovo je obožavani tretman. Sad radimo mikrodermoabraziju. Ovo je zaista specifična mikrodermoabrazija, ovaj, nije dijamantska, nego je kristalna. Vidiš ove beli kristali, aluminijum oksida koji se koriste u stomatološkoj industriji. Dakle, kristali koji nikakvu reakciju sa kožom ne prave, tako da je ovo zaista jedan tretman koji se može reći da natera kožu da onako sve svoje potencijale uključi i da se regeneriše. E, samo da vam se snimim sada kada smo završili čišćenje lica, to vam nisam ni snimala naravno jer ne možem specijalno da vam snijem. Dakle, da vidite koliko mi je koža crvena, sada ćemo raditi ultrazvuk, jer ćemo poslije ultrazvuka isto još nešto, maska neka ili ide? Da, da, maska. I vidjet ćete onda koja će biti razlika, koliko će mi se bukvalno do kretanja kući lice potpuno smiriti. Ljudi, ništa, samo da vam pokažem, evo da vidite, dakle, finalno, posle ovog, kako se zove, ultrazvuka smo napravili, masku si mi neku stavila. Jeste, ultrazvuk. Evo, i pogledajte kako ja izlazim iz salona, znači potpuno kao da uopšte nismo radili bilo kako čišćenje, idem kući za ono sat, dva, treba da se našminkam, pošto imam event, to sam rekla. Top. To je to, top. Mislim da mi klimu u autu, čujete koliko jako radi. Jer u mojem kolima bilo milion stepeni, to je glavni, kako se kaže, problem kod crnog auta. Niti, znači, ostavila sam gumicu na ruci, mjesto da sam stavila narukvicu, potpuno sam idiot, makar sam stavila oglicu. Kao što vidite, spremila sam se, lice top, sija, kao iako sam radila tretman i sve. Idem, nesam se event, idem prvo, došli su ljudi sa kojima sarađujem iz Hrvatske. Znači, sa njima ide prvo na ručak, tako da onda idemo posle na sam event, daću nekome kameru da mi malo snimi događaj i dalje nokat nisam popravila. Ovo je strašno, znači, mislim da je meni najodvratnija stvar, ono, kao kad devojka, nije mi da nemaš minku, ništa, ništa, možda bude nesređena, čupava, ali kad ovako im nema nokat, to mi je grozno, evo sad sam ja ta osoba. Tako da, u principu ništa, idemo na event, šuška malo, kako mi se zubi vraćaju, odnosno ova dva prednja idu na svoje mesto, tako da, da, sad ovako smešno pričam. Nadam se da vi to ne čujete toliko koliko ja čujem, u svakom slučaju vidimo se na eventu, ne možeš da prođeš ovde, idiote, znači, kako mrzim ljudi koji voze ovako tako. Stigli smo na event, kao što da primetiti, evo je Jana, ona je za Catrice, ja za Essence. Jano, poziraj! Sada ćajte da kažem. Ali ja se uklopila uz Essence Idol. Lijepa! Kad me neko tera da se snimim za protestu, ma ne volim. Ali lijepo ti stoji baš. Ne izgleda da je ružno stoji, nego ne želim da imam posle slike u budućnosti kako budem gledala sve kako sam nosila. Da, ja ne volim zbog ovoga. I ja ne volim tako da kapiram da ono zbog toga. Samo da kažem, pitala me Jana, ja sam primjer za Tursko, rekao mi, ne si još mene. Rekao da misli psihički ili fizički, možda fizički, jedva, alergički, da. Ja sam već uposlana da izvadim kofer, jer ne mogu da čekam. Znači, hoće s patom sve kupaće, konačno. Pete kume, da. Kad nisi bila na moru? Ja nisam bila sigurno od, tipa, jesen. Ja koja se redovno javljam sa parkinga i iz kola, ali ovaj put prednjim povodom.
Znate da smo bili na eventu za Essence i to je bilo savršeno. Međutim, sad imam da vam predstavim nešto novo, s obzirom da me dugo nije bilo na velikim ekranima. Idemo sad odmah u Jasmin, pa ću vam sve onda detaljno ispričati o čemu se radi, samo da mi ne ispadne sad sve iz torbe. Kao što rekao, dugo me nije bilo na ekranima, tako da je došao trenutak opet, evo nas u Jasmin. Znači, samo da vam pokušam, vi ne kapirate koliko je veliki ovaj ekran. Tako da, sada pa nekom narednom periodu se gledamo u svim Jasminovim prodavnicama. Sreće pa Jasmin parfumerije ima bukvalno svuda u tržnim centrima, u Knez Mihajlovoj. I ovaj video je toliko lepo ispao, čak imamo i cijele kampanje sliku i sa kokicom koju da čekam da vidite. Darko koji je stvarno veliki kretan i neće se, Darko, pa moj! Molim te! Snimaš sve nas? Da. Ljudi, samo da vam kažem, Darko je sada došao da bi me snimio. Zajedno sa mojim likom, jako je smešno. Htela da kažem, došao da bi me snimio zajedno sa mnom, bukvalno. Tako da, to ovako izgleda. Što se tiče popusta, to ću vam isto ispisati ovde, koji traje do 22. maja, jel tako? Tako da dođite u Jasmin, ja ću vam sad inače pokazati iz njihove najvalare kolekcije šta to sve imaju u prodavnici. Ej, ja sam, kao što sam rekla, u njihovoj radnji u Knez Mihajlovoj, ovo je cijela najvalare ponuda, ima sve. Mislim, jedna su njihove za početak kolomke za oči ludilo. Htjela sam da vam pokažem, ovo sam zapravo pokazala na storijima, bit će dosta o tome. Ovo je maskica. Imam ovu masku za lice koja je top. Imate veliku ponudu, u svakom slučaju imate apsolutno sve od šminke, imaju i četkice i Darko hoće jako ovu četkicu, ali nije dobio, kupit ću za rođenu. Pošto inače on šminker, znate ga već sigurno, tako da, eto, doćete u Jasmin, možda ja budem jedan dan da se družimo. Ljudi, stigao mi je paket iz Zare, upravo sam došla kući i rekao, ajde da ga otpakujem sa vama, ovu haljinu, samo u drugoj boji, u roze boji, jurim, ja ne znam koliko, i cale mi jurio za rođendan. Čak su imali haos, ja nije tijelo dođe na rođendan, pošto mislim da će se naljutiti ako mi ne donese to. Ludilo. Nisam je našla na kraju, opet je sold out, iako je na sajtu pisalo da ima, bukvalno prije naručivanju je pisalo da je sold out. Tako da da, to je prva stvar. Druga stvar koju imamo je ovo. Ali, nemojte da se smijete, kupila sam u sto, odnosno kupila mi tetka u Novom Sadu pantalone koje mi danas stižu, pa ćete vi vidjeti kako će to zajedno da dobro da izgleda za more, će biti top. Inače, samo što je cijena ovoga zaista 5000 dinara za šta. 5000 dinara si toga platila. Da. Moje su pare, ne želim komentare. Noći ću to na moru i izgleda top. I posljedna stvar, ovo mi je kao majica, ono, svaki dan. Znači, ovako izgleda. Cool majica, mislim, ono, svaki dan. E, da, moraš jedan do galerije, još jednom prije mora. To sam skopirala jer mi treba shorts Texas, pošto sam i sve... I da je za marne stigla. Mama, pukriš ima da bučiš. Ja moram da je izgleda. Mama? Majke! Ne, Saro, dada mi donosi pantalone u sto koje idu, to je cijel outfit zapravo. Kako je outfit, kroz halter, gdje ćeš tako da ideš? Na moru, Saro, ludilo će da izgleda. Na moru, da uziš u more u tim pantalonama i tome. Ne, te pantalone su cijele kao da izgledaju kao da su kao od one mreže, znate ona mreža? Dobro večer, gospodine, ne naručujem večeru, bi večerom svoje siste večerali. U restoranu, majke! Elem, predobro će to izgledati sa tim mrežasim kao pantalonama, bit će to top, pogotovo ja kao zvezda riba na moru, da. Ulovljena u toj mreži, ljudi, idem da se raspravim sa Sarom i sa mojom mamom, to što me izuzetno ne bira. Nakon otvaranja Zarinog paketa, morala sam da otračim u Balkan Tube Space jer smo snimali Balkan Top Star. Nisam htjela tamo da snimam ništa na snimanju jer je moće kao da sam snimala 5000 vlogova do sad, iako najvjerojatnije. Nisam snimala 5000 vlogova, nego tipa 1 ili 2. Elem, sljedeće nedjelje idem na moru, ove nedjelje idem na moru za 3 dana. Smislila sam tamo neki video da vam snimam, tako da to će biti prvi sljedeći video koji ćete gledati. Ja se samo nadam da će tamo biti dobar internet, da mogu Petru Dana da šaljem da mi edituje, jer bi bila presreća kada bi videi mogli da izađu već dok sam tamo, odnosno bar neki. Ako ne, onda me gledate kad se vratim. Pomolimo se svi zajedno. Ljudi, ljubim vas sve puno. Hvala vam što me gledate. Lol, Bože, koji kriječ, odvrđajte. Ništa, vidimo se, čao.